Ali imam jedno iznenađenje za sve vas, jer sa nama je, mogu slobodno da kažem, i iluzionista, i mađioničar, i dečko koji zna sve trikove na svetu. Igore, bravo, dobro da. Hvala, hvala Lea za ovo dečko. Za dečko ovom, hvala ti puno. I aplauz, izvoli Igore, dođi. Sedi, bato. Oborit ćete trik s nogu, bato. Hoćeš da mi izvučeš i šeširaš? Neću da ti izvučeš. Neću da ti izvučeš. Neću da ti izvučeš. A pošto ja nisam znao, bato, da si ti hteo da budeš mađionič. Nemanje, ja baš malo prekomentarišem u klinci, baš smo volili da budemo mađioniči, da pravimo od ničega nešto. Evo, gledaj sad, ajde ovako. Pazi, uzmeš jednu kartu. Ajde. Koju god hoćeš. Dobro. Znači, ovo se ništa nismo dogovarali, jel tako? Naravno. Molim te, pokaži tu kartu nekoj kameri koja te snima. Evo, ja neću da gledam. Pa da, tako. Okreni malo bolje da vidim u monitoru. Šalim se. Ja gledam nekako. Monitor zakrite od Igora mađioničara, molim vas. Hoćemo ponovno da ste vidi monitor, da? Nema to veze, nije ovako. Ti ćeš biti mađioničar, gledaj. Dobro. Zapamtio si kartu. Jeste. I je videla Lea. Jesam. Ja nisam vidio. Vidim ono. Ajde, pogledaj. E tako, i stavi ovde. E sad, bato, ti hoćeš da budeš mađioničar. Pazi ovo. Stavi prst, nemamo čarobni štap, stavi prst. Pogledaj, bato, što se uplašio, kao da je na predstavi izabran. Kao da je... Gledaj, bato, pazi ovako. Samo jedna karta u ovom špilu je postala crvena. Pazi, po prvi put ti meni reci, koja je bila tvoja karta? To je četvorka tref. E, gledaj, ovo nije kraj trika. Četvorka tref je postala crvena. Da li je to čudno za tebe? To mislim... Gledaj sad ovo. Obzirom da si međuničar i nije baš... E, tako je, da, ovo je nemoguće bolje. Da si električar, bilo bi čudno. Ali, bato, sad ide ono glavno. Jelena, molim te, stavi ovako ruku. E, tako. Uzet ćeš ovu četvorku. Tako samo drži. A ti, bato, reci stop kada god želiš. Zapamti kartu. Dobro. I gledaj sad, da li je kamera usnimila? Jeste. Jeste. I gledajte sad, bato, kaži hokus pokus. Preparantus. Eto. I gledaj sad, pokus džokus. I gledaj. Bato, tvoja karta je opet pocrvenela. Samo ti se čudiš, gledaš ovdje, ne gledaš na pravo mesto. Jelena, polako okreni kartu, a ti nam reci, bato, dok Jelena okreće, koja je bila tvoja karta? Žandar, ovaj, kocka je bila. Molim te, Jelena, pogled, pokaži. Wow, bravo! Jelena, ne smem to da ti kažem, ako ti kažem, moram da te ubijem. Ti nisi mađioničar, ti si čarobnjak. Pa ovo ste komplimenti, dečko, iluzionista, čarobnjak, šta znam, hvala, hvala. Ma kakvi, bre, gospodar. A meni se hvala, ne, ja sam na tvoj fazi. Igore, nadam se da ćeš nas lepo zabavljati kroz ovo. Vidim šta sve nisi naučio u detinjstvu. Da dođem sad? Dođi, i ti i Jelena, molim vas. Ja velik aplauz za ovaj trio. Ajde, da vidimo Igore, šta ti se... Mogu ja da učinim da Boki i Oki i Boki nestanu? Šta sam spremio? Ajde, nemoj da ja nestanem, molim. Ne, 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 ali misli će ljudi da smo se nešto dogovorili. Ne, ja sam stvarno u šoku, jer verujem, kada gledam na TV-u, ja mislim da se tu nešto domunđavaju i dogovaraju, ali sad stvarno bila je u mojoj ruci karta i sad... Je bila druga karta. Jeste. Ali znate šta, često mi gledalci kažu, aha, pa ti nešto s malim kartama, a nešto si tu sakrio po rukavima. Ajde da vidimo se velike. Ja sam napravio velike karte, da bi moglo to lijepo da se vidi. Četiri asa. Da, četiri asa, četiri keca i svaki kec. Ovo se najviše volio u jednoj igri. Da. Pogotovo kad je bila igra u skidanje, je li tako? Ja sam mislio na poker. Pa mislim poker. Sad vadi to. Bato, molim te. Ometeš ti, neće vam posla. To je naš zadatak, da bi sad mogli da zvunimo. E, gledajte sad ovo. Svaki kec će dobiti neke tri karte, ovako. Nije važno koje su karte, samo svaki ima po tri. Tako imamo i muzičku podlogu, dobro. Bato, slobodno, pevaj, pevaj bolje igre. Možemo da napravimo tandem. Da, podloga, dobro. I ovako. E sad, bato, bato. Beki, Beki, smo i drugi. Bato, pazi ovako, tvoj zadatak je da odabereš ko će sa, ovako, da li želiš crvene ili crne karte, prvo tako. Crne, dobro. Crne ova sudina moja. Evo, dobro, ajde. Evo, za sve ima. Ti odaberi, molim te, keca srce ili keca kocku, koju god želiš. Srce. Srce, ja. Ja, da, to smo za dana dalje. Srce za srce, da. Sad, Lea, da li bi ti, ovako, držao, e tako, znači Jelena je odabrala keca srce i evo, ti stavi drugu ruku ovako i gledajte sad ovo.
Hoću pokvarim trik, ali ne da mi. Da, pa dobro, možda pomalo. Gledajte sad, cats pick. Okrenem cats pick, vrlo je teško mućkati sa ovim velikim kartama. Onda okrenem i ovog keca, kako se zove ovaj znak, Jelena? Tref, tako je, bravo. Samo proveravam da pazite na času. I, opala, imamo keca, keca kocku. Sad pazite ovo. Ovo je brzina munje, teleportacija. Uzmem keca, Jelena, samo ovako lupneš čvrgicu. Slobodno. A, nije mi si bit će nežna čvrgica, ano gled, hop. I kec jednostavno nestane. Molim te, Bato. Možemo cola, eto, dobro, svako pola. Pa da se ne ponavljamo. Nisam znao da funkcioniš, pa da, sa macolom. Jelena, molim te čvrgicu, ipak je tvoja čvrga lepša. Ajde. Toing, i gledajte sad, neverovatno je da su svi kečevi nestali i došli kod Lea. Molim te, Lea, otvori te karte, pokaži. Vidi se ko je igrao poker ovdje. A, da. Eto. Bato, šta da ti kažem, četiri keca. Neću ti gubitnik na pokeru. Evo, veliki aplauz za Igora, svaka ti čast, stvarno. Da častim? Pita Igor, da li imaš... Mađončić će da dođe da tako? Ne, pita Igor, da li imaš jednu novčanicu zbog trika? Zbog trika, ne znam koja poen ti odgovor. Dođi pa će da vidiš, ili samo donesi par. Ali vidi da li znatiš ko sam. Ti samo daj par, ne moraš dođi. Hoćeš domaći i stranu valutu? Domaći valutu. Nisam ovdje. Ajde. Čekaj, da trebam neku noviju. Eto. Vidite koliko ima ovo. Bato, ovo je svadbeni trik, čisto da znaš. Kad mene zove... Svakako doći da animiraš publiku, naravno. Gledaj, gledaj zatre. Bez prenoći šta. Pazi. Gledaj, Bato, ako nešto zatreba, zovneš mene, presavim novčanicu, a ti pažljivo prati, to možeš i ti kod kuće da uradiš, i sad samo duneš, pazi, to je jako važno, i više to neće biti uopšte 1000 dinara, nego 50 evra. Razumeš? Čekaj, to nisu ovi moji, da mi nije zvuko. Braće to lavo. Dakle, Bato, ako dobiješ poklone u lovi, samo dobiješ poklone. Ajde, Nemanja! Evo, Nemanja ubaci ovdje i vidjet ćeš kako nestajem. Molim vas! Vidi, ti animiraš goste, samo molim te taj datum reći ti unapred da budeš slobodan. Dobar. Veliki aplauz za Igora, Igore! Znači, ljudi, budu su... Čestite!